završena je utakmica sa ekipom Radničkog 1-9-2-3 iz Kragovica, drugi gol postigao je Miloš Jojić. Miloše, nije te htelo u Pragu, u prvom poluvremenu si takođe imao šansu, ali jedan lep gol sa nekih 18 metara. Pa tako je, ajde, imao sam u Pragu onu situaciju gde nisam postigao pogodak. Na početku utakmice sam i ovde imao sjajan centar šut Rikarda, već sam video faktički loptu u golu i onda sam je šutno preko gola, što se obično i dešava kad si siguran 100% ćeš ga dati i onda ga ne daš. Ali eto, posle par minuta posle toga sam sa strane izvukao loptu, odigrao dupli pas sa Rikardom i pogodio dalje ugao golmana. Dva različita poluvremena crno-belih, prvo dobro, drugo poluvreme? Pa dobro, ne bi se složio sa vama da je drugo bilo onako. Kontrolisali smo utakmicu od prvog do poslednjeg minuta, protivnik se vratio, branio sa 10 igrača. Jednostavno nemam šta da zamerim igračima, imali smo u prvom poluvremenu još nekoliko izglednih prilika da uvećamo prednost, nismo, zadržali smo 2-0 i mislim da treba da budemo zadovoljni, nema uopšte prostora za bilo kakvu brigu i svaka čast momcima na današnjoj utakmici. 6767 posetilaca na današnjoj utakmici. Moram da pohvalim, naravno, navijače. Bilo je lepo igrati danas pred njima. Bodrili su nas čitavu utakmicu, posle nekog dužeg vremena da kažem da je bilo baš uživanje igrati na domaćem terenu. I hvala im puno na tome i nadam se da će u četvrtak doći u još većem broju. Sparta iz Praga danas nije igrala utakmicu, pao je sneg u Češkoj zbog zimskih uslova, odnosno ne uslova, utakmica je odložena i jedino Partizan, rekla bih, ima onako pakleni raspored bez odmora. Pa jeste, ajde. Video sam da je utakmica odložena, nisam znao iz kog razloga, ali evo, kaže da je zbog snega onda sasvim opravdano. Oni su imali, ajde, ovaj vikend slobodan, da kažem, možda su odmorni od nas, ali ekipa je spremna, motivisani smo, napravili smo super uvertiru pred revanš, neće biti ni malo laka utakmica. Sparta je pokazala da može da bude izuzetno neugodan protivnik. Brzi su, jaki su, traže dubinu i ako ne uđemo 100% možemo da imamo problema, ali mislim da su igrači svesni i ljudi u klubu su svesni koliko nam ta utakmica znači i daćemo sve od sebe da prođemo dalje rang. Šef Stanović kaže da se bukvalno razmišlja samo utakmicu po utakmicu, dakle ne onome što će biti u četvrtak, sada da, ne onome što će biti u nedelju, već samo sledeće. Pa mislim da je to ispravno razmišljanje, jedino pravo razmišljanje iz razloga što je svaka utakmica bitna, svaka utakmica nam mnogo znači, ova današnja u borbi za titulu, ova naredna u borbi za prolazak dalje, mislim da i mi igrači razmišljamo na isti način i fokusirani smo na prvu narednu utakmicu. Hvala i vam.